Postoje muškarci koji te muvaju. Muškarci koji bi da te vole ozbiljno. Muškarci koji bi da te tucaju. I muškarci koji obećavaju da će da te vole i tucaju i sve se na tome završava. Kreću porukama. Joj, šta bih ti radio? Joj, šta? Hajde, uradi mi. Pa, hoću. Pa kada? Pa uskoro. Joj, jedva čekam uskoro. Ali uskoro nikako da počne. Šćužurilo se na Viberu, malo pa te pecne i klikne nekom porukom, ti se primiš, izdepiliraš, upariš gaćice i brus, a njega nema. Pa onda nema ni odgovora. Samo sin za dobro jutro. Ti se iskuliraš, vratiš u pamučni veškad, eto njega, još te želi i svašta će da ti radi. Ovako izgubljen u vremenu, prostoru, na društvenim mrežama i među aplikacijama. Koje opravdanje sada mu izmislim? On zapravo ima devojku, ima potrebu da hrani ego, pa ja da mu pravim društvo. Ili mu je samo želja velika, a piša mala. Pa ćemo da se ložimo svako iz svog kreveta, jer mozak je i onako najvažniji polni organ. Ne znam. Ležim i trpim kozmetičarku dok mi hara po preponama, čekam novu kolekciju jebačkih poruka i razmišljam, bolje im mali piša nego da nema muda da me pogleda u oči. U ovom važećem zajedničkom univerzumu.